Hoćete me linčujete? Hoćete me ubijete? Da bude samo fik i gotovo. Hoćete me hvatati, hoćete me, da me... Da me nije redom vi sve kafane propale. Da me besite na terazijama. Baš me briga. Baš me briga. Volim vas kurci. Volim vas kurci. Pa nešto mi je mnogo malo to. Malo. A? Ja bih ga još smanjio. Pa ne bi premijerka dolazila da otvori da je malo. A šta, treba veće? Hoćete me hvatati, hoćete me, možete da me uvatite. Ponašaj se malo, bre. Da možete da ga uvatite. Da, možeš da me uvatiš. Možeš Tako da možeš da me ti uvati, mene da uvatiš. A što mi je to smešno? Što mi je to lepo?